Porodica Gligorov, doseljena u selo Sukovo kraj Pirota pre više decenija, nikada se nije bavila stočarstvom, sve dok se Dragan, sadašnja glava porodice, nije zainteresovao za uzgoj goveda i proizvodnju mleka i krenuo u novu poslovnu avanturu sa nevelikim porodičnim sredstvima. Ja sam prvi krenuo u našu porodicu, inače deda i otac su radili u firme, nisu se bavili poljoprivredom, pošto smo mi doseljenici, nismo odavde iz sela. Ja sam počeo prvu tu priču i sve od nule. Krenulo je s jednu kravu, pa dve i tako, proširavali smo. Imam tamo jednu štalu gde sam čuvao pet krave, pa u ovu dole štalu isto pet, deset, pa je bilo malo, pa smo produžili još deset, pa smo tako sve proširavali i tu smo negde stali na te 42-3 krave. Od te jedne krave i skromne štale Dragan je marljivim radom daleko dogurao. U dvorištu Gligorova sada je nekoliko staja i mnoštvo traktora i priključnih mašina. Ukratko, sve što je potrebno za obradu zemlje i spremanje stočne hrane, a pod krovom mnoštvo simentalaca. Mi se bavimo proizvodnjom mleka, najviše čuvamo krave i najviše gledamo da imamo što veću litražu mleka, pošto drugo primanje nemamo u kući. Telci prodajemo sitni. Danas farma broji 42 krave. Negde oko 500 litara je prosek cijele godine. Mi čuvamo simentalci isključivo. Holštajn daje bolju litražu mleka, ali manji im je vek trajanja. Znači, simentalaca možda čuvamo 12-13 godine. Tele se redovno, problem nemamo s telenjem i tako. Teže se i prodaju telci Holštajn, pošto se ne tove, a ove naši telci idu odmah. Na nedelju dana, dve, mi ih prodajemo. Na svom razvojnom putu Dragan nije sam. Svake godine na gazdinstvo Gligorova stižu državni podsticaj, a i grad Pirot svesrdno pomaže. Subvencije imamo 25.000 godišnje po grlu. Za zemlju sad imamo nešto manje 4.000. Od opštine imamo, svake godine nam daju, kad kupimo junicu, 50% vraćaju. Naprimer, platimo 200.000 junicu, oni 100.000 vrate. Ali mora da bude osigurana i kod mene su sve krave osigurane. Statistike govore, a i sami stočari, da se proizvodnja mleka sve manje isplati. Stoga se neminovno nametnulo pitanje zašto Gligorovi povećavaju broj muznih grla kada ih većina proizvođača mleka smanjuje. Pošto mi imamo malo više, isplati se. Znači da su tu 3, 4, 5 ili 10 krave, tu nema ništa. To je vrlo loša situacija. Em je cena mleka jeftinja kad je manje mleko. To bi bilo 28 dinara, tu nema matematike. Pošto mi imamo više, plaćaju nam malo više cenu i mi se uklapamo nekako s to mleko. Mleko predajemo Staroj planini. Cena, kao što svi nisu zadovoljni, sigurno i mi nismo zadovoljni, ali uglavnom isplaćuju redovno na 15 dana, ne kasne. Premiju za mleko isto dobijamo. Ukoliko se ostvare Draganove nade da će mu se sin posle školovanja u Nišu vratiti na porodično imanje, onda bi povećali broj muzara za oko 40 grla i dodatno modernizovali proizvodnju. Međutim, te planove nije lako ostvariti, budući da u Sukovoj postoji nekoliko ograničavajućih faktora. Naime, u ovom selu žive i rade četvorica velikih proizvođača mleka, što zahteva i velike obradive površine za pripremu stočne hrane. A tog resursa u Sukovu baš i nema previše. Stoga naš domaćin, pored svojih njiva, svake godine uzima u zakup i komšijske i trudi se da prikupi novac i svake sezone kupi po bar 2 hektara novih oranica. Da to nije mala investicija, pokazuje podatak da u okolini hektar obradivog zemljišta košta oko 4.000 evra. Da zlo bude još veće, na stočare Sukova prethodnih godina su pogubno uticale i klimatske promene. Sad su nastale neke sušne godine. Ove godine kukuruz je bio vrlo slab, tako da nismo imali ni tonu po hektar, a uložimo negde 80.000 košta hektar da se uloži i kad se ništa ne rodi, to je još veći gubitak. Agrarna politika države se u stočarstvu sve više okreće ka proizvodnje mesa, a ne mleka, što je i logično, budući da je u Evropi mleko roba koje ima previše, a dobre juneće šnicle nema dovoljno. Stoga smo našeg domaćina pitali da li je zainteresovan i za to junadi. Odgovor nije bio potvrden. Da, ima kod nas, ima tu jedno 3-4 proizvodjača veći koji daju mleko i proizvode isključivo mleko. Jer mi da čuvamo telce 3-4 meseci, tu se ne isplati. Krava daje u prvu laktaciju tih 3-4 meseca negde 2000 litra mleka,
a tele košta 300 evra, 2000 litra mleka ispadne 80-90 hiljada i tu nema matematike da čuvaš tele. Uz sve ove ekonomske razloge koje smo naveli kao glavne karike uspeha ovog gazdinstva i sukova, treba dodati još jedan koji nema nikakve veze sa ekonomijom, a i tekako je presudan za napredak. Naprosto, Dragan voli to što radi i to je i početak i kraj svake napredne preduzetničke priče.